Ako danas ne umrem, neću nikad. Se bojim, ne znam. Kako sad hitnu? Možda ovo je zadnji put. Danas sa nama ispunjavate vaših top 3 izazova na ovom ovdje videu. Zato jer smo došli do 20.000. Jej! Usko, još malo, nam fali da dođemo do 30 čak. A onda radimo čak 5 izazova. Ali, morali smo ovako, malo smo produljile. Zašto? Zato jer nam je bio rođendan i onda nismo stigli jednostavno. Ali došao je taj dan da ispunimo sve vaše željice. Tako da idemo u auto, da idemo do mjesta, do prvog izazova, do najlajkovanijeg. Da. Puštamo Luku, idemo sa dedom i bakom. Sad moram stvari pustiti. Ok, idemo do prvog izazova i mislim da je do koji ima najviše lajkova, da je bilo da se u najdrži robi bacimo u bazen ili more. Sad idemo do tamo. Ja radim medicinskih razloga, neću moći to napraviti, ali zato će se Luna baciti. Ja mislim da idemo na more. Krenuli, deda baka baku, te. Prava baka. 23 stupnja. Eto, znači, kod je ljeto, tako da neće biti dosta hladno. Tu je Beti. Beti! Ovo je tek prvi izazov. Ne znamo šta nas uopće čeka na trećem. Znači već se bojim, ne znam šta će biti. Ljudi, kako lijepo more. Ne znam da li, ja mislim da je hladno, je baš puše. Ali vidjet ćete u nastavku videa. Ne da misliš hladno je ljubav, baš je hladno. Tu ćemo sad, a? I Luna je zapela na rampi, tako da morat ćemo i sad čekati. Pol puta, mislim da je na pol puta vruće i jako. Tako da mislim da neće biti problem skočiti u bazen. Ali ne znam, ja se ne sjećam da idemo, tako da je to isto surprise. A nismo, Luka je u drugom autu. Tako da, yes. Ja sam tu s dedom i bakicom. Smo u taj kamp, ili šta god ovo je, zato mi doma nemamo bazen. Ali uglavnom mislim da ni nećemo ići u bazen, da ćemo ići u more. Tako da ćemo se smrznuti. Možda ovo je zadnji put. Moramo duboko udahnuti i izdahnuti, zato jer ovo je jako težak izazov i upravo je došla Luna, tako da tresem se kako sam uzbuđena. Smo taj kamp, evo čujete prskalice, ali ne idemo u prskalice, idemo u more, ali u ovom trenutku je puši vjetar, tako da... U molu će Luna skakat, znači ne znam šta da očekujem, jako sam uzbuđena, baš ono. Deda, si ti uzbuđen? Ja uzbuđen, samo otišla je na more. Test prije nego što odemo u more. Ovdje su neke prskalice, tako da ćemo sada... Ali ajde, nije toliko strašno, ali strašno. Ima nešto, mogu reći da ima nešto ljudi na moru, ali sam čula neko dijete koje plaće, lazi unutra. Ne vidiš se na snimci. Uglavnom, rekao sam da ima ljudi na moru, ali da ih nema uglavnom. Znači, uglavnom umeću noge ili se predomišljaju. Jedno je, ali Luna se mora baciti u more. I ja sam ovdje najcool jer ja imam rozu psa. Znači, moram da se pogledaju kako je lijepo. Ovdje smo na moru, da se vidi da nije fake. Ok, malo sam se predomislila upravo sad. Malo je hladno, ali moram napraviti challenge. Uglavnom, challenge je ovaj ovdje, znači ko skoči u vodu sa svojim najdržim garderobom. Zašto ja ovo idem raditi bez Luke? Zato jer Luka radi medicinskih razloga to ne može, ali zato ja imam da to napravim. Uglavnom, kako se zove, idemo u ovo more, znači tu smo neki kamp ušli. Evo moralan support da vidimo kakva je temperatura ovog tamo. U obiteljskom dogovoru za skok. Svi mi kažu da skočim na žabicu, tako da ćemo vidjeti. Bradu ti svi gledaju. 0,5 je! Ali svi ti bradu gledaju. Nema veze. I evo nas na našem dogovoru, znači ovo je najlajkovaniji komentar. I to je prvi izazov koji ćemo raditi danas. Da, znači idemo skočiti u more. Ok, ne piše koliko dugo moramo biti u more, tako da ako skočim jedan dan. A ja radi medicinskih razloga opet ponavljam da neću ja skakati u vodu. Ali ću raditi druge izazove. Tren da idemo u more, pošto mi nemamo bazen, kako piše ovdje u ovom komentaru, mi idemo u more, a more je duplo hladnije. Tako da, let's go, idemo sada u more. Prebrza si, ljudima će se zavrti dok gledaju videa. Oprosti.
Ne lajvam. Uglavnom, ja sam u svom komplektu. Da, ne izgledam baš dobro njemu trenutno. A to ti najdeš u kompletu. Da. Ovo je tu stranci su došli neki guži. A da je rekao šta hoćeš ti? Što nema moje drage, sa drugom sutra sve tam ću ja. Evo ga, Lukin moralan support. Ja sam si mogla da piće tu na suncu mi skoro sve širo. Znači ovima treba skrivaju 100 godina. Ok, znači naš plan za ovaj skok je skočiti na žabnicu u more i izaći što prije moguće. To neće biti brzo i ćeš možda plivati skroz tu. Da, znači imamo dva plana. Ako ne uspijemo, ako se... A ko će ga isplivat van? Znači plan A je ići na mol i popiti se nekako uz mol, a plan B je ovo sve preplivati i doći ovdje. Pa Luna će ga isplivat. A moram rodit se satom! Evo ga, napokon vidu. Ajde Luna. To znači da je vrijeme za nas. Da. Ajde ti ja. Ja mislim da i oni snimaju vlog. Ovaj tu. I sad pokaži dno da vidim po čemu hodamo. Znači da hodamo skoro po vodi. Luna, jesi joj spremna? Ajde. Ne može. Je hladno? Ne znam, strah me je. Ja idem gdje, ljudi, vi primite ovaj konop i ja mene izvučete van. Ajde Luna. Čekaj nam nos pukne. A baka je sama ostala. Da. Na plan manje. Ajde. Ako mi se kosa smoči... Imamo te. Ok, 2, 3. A daj, ajde Luna, svi te. Vidi koliko nas i svi te čekaju. 2, 3. Dođi tu! Tu dođi! Dođi! Odju van! Daj mi ruku. Kako vam psuje! Malo. Kako držim? Drži. Daj ruku. Odi poručnik. Zadrađen. Uspjela si. Kao što vidite, mi svi tu lijepo jedemo. A Luna je u kazni pa sjedi tamo. Vidite ju, jadna je u kazni, ne smije sjediti sama za stolom. Dobila napokon pravo da se vrati za stol. I sada idemo na drugi najlajkovaniji komentar na video. A to je ovaj ovdje. Moramo pojesti ribu sa tobaskom. Tako da, tražili smo najljuči, dobili smo. Ješćemo ga sa saborom. Jer piše da moramo staviti na ribu. A mi nemamo mlijeka, zato piše da ne smijemo uzeti mlijeko. Da. Tako da idemo s tobaskom. I to video. Okay. Let's try. Ok, ja sam i cijelo namazala s tim. Stvarno smo jako puno tabaska stavila, tako da ako vidite moja cijela crvena. Opet će vam usta naoteći. Da. Ok, ajmo na 3, 4, sad. A ne, još ovo pada meni, Vera. Ja sam direktno jezik stavila. Vera. Ovo je bila najodvratnija riba koju sam probala u životu. Meni dalje peče usta. Meni dalje tu ovako sve onako... Ali dobro. Idemo na treći izazov i zadnji za ovaj video. I sada idemo doma napraviti treći izazov. Luna još jede, ali ja idem doma. Tako da vidimo se doma. Sada ide treći izazov, natjecanje u zurenju. Evo ga ovdje komentar kaj moramo napraviti. I idemo odraditi treći izazov jer ste zaslužili ga. Ajmo. 1, 2, 3. Luna jede najljuči čips! Okej, ovo je
najljući čips koji imamo. I ovdje je hrpa uputstva. I tako da će ga pojesti. Znači idemo na ovaj ovdje. Hajde. Ja ju držim. Ajde. Ajde, uzmi ga. Idemo na... Nismo naglasile, ali uz čipse dobije rukavice se ne preporučuje da se drži u rukama. Najljući čips, vidite kako je crni. Znači, probali smo ovaj najslabiji i ovaj ovdje. Zato da probamo koliko je to ljuto zapravo. I jako je ljuto. Tako da idemo na ovaj ovdje, znači ovoj najljući. Ajde, dobro. Ok. Ako danas ne umrem, neću nikad. Ajde. Ne znam šta ne pravi! I je ljut. Jako je... Jo, jako je ljut. Jako je ljuto. Si dobro? Jer treba zvat hitnu. Si dobro? Ja ti stavila noge koje sam umakala to. Mene peći jezik koliko sam vas te 3 kapljice. Ej, ovako diše. Ljudi, pojela je najljuči čips. Very spicy piše. Jako, ja se bojim. Mene peče jezik samo što sam noktiću stavila ovako. Okej, hajde. Na, ne. Jo. Od čega ti je ovo pozelo? Pojela je najljuči čips. Da. Ok, evo nas nakon ljutog izazova prošlo je koliko neki da se to oporavi u mojim ustima i dalje me peče ovo ovdje. I želimo se zahvaliti svima koji ste s nama i svih vas 20.000 i čekamo do 30.000. 26,7 je trenutno. Ja sam dala 4.000! 3! Nisam čula ovo drugo. 3.300. Ljudi! Onda ide 5 izazova koji vi odaberete. Samo molim vas da ja više ne radim izazove. Užas. Znači, ovo duboko ne preporučujem. Čekajmo.